Drveni paviljon u novo seosko zborište postavljen je u dvorištu zgrade nekadašnje škole u Pokroveniku. Ovo je deo aktivnosti inicijative Stara kao novo u kojoj su studenti i nastavnici Arhitektonskog fakulteta iz Beograda, ekološki aktivisti i meštani staroplaninskih sela. Paviljon je predat na korišćenje meštanima uz nadu da će postati novo mesto okupljanja i zajedništva. Za studente boravak u ovom selu je značajno iskustvo. Ovo su stvarno fenomenalno unikatna iskustva i ne samo za mene, za sve studente, zato što ovo jeste vid i praktične nastave, ali i nastave na fakultetu gde smo se stvarno bavili i projektovanjem, a kasnije i izvođenjem na terenu. Pa verovatno najveći izazov bio je samo realizacija, zato što to nikad do sad na fakultetu nismo imali. Mi smo imali onaj deo samo do projektovanja i završetka projektovanja, a onda sad snalaženje na terenu, to je stvarno bio neko potpuno novo iskustvo za sve nas. Ovo je prvi put da zapravo radimo projekat koji je izveden u stvarnosti i baš nam je to zapravo dobro došlo jer smo naučili kako se neke stvari zapravo rade u praksi. U teoriji mi se to super naučimo, ali zapravo u praksi vidimo kako se to zapravo izvede i onda nam bude jasnije i lakše da shvatimo kako to izgleda. Ovo je druga generacija studenata koji od 2018. godine rade na očuvanju tradicionalne arhitekture. Cilj je skrenuti pažnju na objekte u javnoj svojini koji se ne koriste. Idejno rešenje i realizaciju novog seoskog zborišta radilo je 13 studenata Arhitektonskog fakulteta iz Beograda i Niša. Sve objekte smo snimili detaljno i predstavili ih u svim potrebnim crtežima, tako da ostane trag o njima i njihovim karakteristikama za slučaj da se oni sruše kao što se desilo sa mlekarom u Dojkincima koju smo snimili, za nju uradili idejno rešenje, a onda je ona srušena. Propala sam. Znači, osim projekata postojećeg stanja, za tih 10 objekata smo uradili i idejna arhitektonska rešenja. To su studentski projekti. Oni nikako ne mogu biti tehnička dokumentacija. Oni mogu da budu inspiracija i osnov za izradu projektno-tehničke dokumentacije koje će onda raditi profesionalci, licencirani, ovlašćeni biroj. Oni su u funkciji ilustracije i inspiracije šta bi trebalo sa tim objektima da se desi. Pokrovenik smešteno na 800 metara nadmorske visine još jedno je od staroplaninskih sela koje karakteriše arhitektura, lep ambijent i sve to je privlačno turistima, ali i stručnjacima. U selu trenutno ima oko 20 stanovnika, stalno nastanjenih ovamo. Za sada imamo dva domaćinstva gde je izvršena kategorizacija objekata za smeštaj. Tu su još ljudi koji vrše pripreme, pa ćemo novo nastale probleme da rešavamo u hodu. Ono što je još jedna specifičnost i ove posete Pokroveniku je činjenica da je selo oživelo, čemu se posebno raduju malobrojni meštani.